sad na moj YouTube kanal. Danas za vas imam poslednje potrošne proizvode u ovoj godini. Ako pratite moj rad, onda znate da su to veoma, veoma, veoma retki videi kod mene na kanalu. Znam da ih volite i zato se još uvek nalaze kao videi u mom sadržaju. Ja mislim da za skoro 4 godine, pa videću kad budem ubacivala ovaj video na YouTube, ali imam jedno 15-16 ovih videa, što je ekstremno malo za toliko videa koliko imam na kanalu i godina koliko snimam, ali nema veze. Idemo! Ovde se kao i uvek nalazi sve što sam potrošila i kako to uvek i biva, želim negde simbolično da izbacim svo smeće koje imam u kući pre nego što dočekamo novu godinu. Ne želim da imam ništa što je polomljeno, okrznuto, staro, što mi se gucara po kući, što je potrošeno. Tako da, boga mi, nova godina me naterala da to završimo, odnosno da ispraznimo korpu. Ukoliko vas zanima šta sam potrošila, naravno 724.856 kupki. Mimo toga, vi ostanite sa mnom do kraja videa. Naravno da se kupke nalaze na prvom mestu, naravno. Na kraju ste me naterali da računam broj kupki koje ja potrošim od videa do videa, uzimajući u obzir da dok ja vama snimim ove video, izeditujem i dignem na kanal, ja već do pola negde napunim ovu korpu i nije tako strašan. I bila mi je super jedna devojka koja mi je poslala poruku na Instagram, Boko, nemoj ništa da se nerviraš, ja trošim jedno 4-5 kupki mesečno. Tako da, ajde da uzmemo da je to neki kao okej broj. U redu, imam kupku koja je Clay Fresh Nivea, džumbir i posiljak, ja bih rekla. Ima 250 ml i ovo je druga koju trošim. Ovo sam dobila na nekom eventu na kome sam pila i nisam specijalno luda za ovom linijom. I u svom asortimanu, odnosno u liniji u kojoj su ove kupke, imaju više ovakvih, čini mi se i rozu i plavu. Nisam nešto luda za ovim kupkama. Za razliku od ove, 750 ml ima bademovo ulje i kokosovo nešto je imalo, nemam pojma šta. Meka svilinkasta pena i miris kokosa. I bila je divna, ja jako volim Niveine kupke i od celog njihovog asortimana ja zaista najviše koristim i kupke. Ne znam da li nešto drugo specijalno njihovo koristim, jako bih voljela da probam ono ulje što se pretvara u mleko ili obrnuto mleko što se pretvara. Mislim da je ulje što se pretvara u mleko, a ne pričala o tome. To mi onako za sada deluje vrlo, vrlo primamljivo. A ostatak, zadržala sam se negde na kupkama i one su mi stvarno super i stvarno jako lepo ostaju na koži. I stvarno su kremaste, jako dugo kupatilo i miriše posle vas i bade mantel vam upije miris ili već pidžama, kako ko šta. Kupka koja će se nalaziti u favoritima godine, Brazilian Love, Trickle Moon je u pitanju. Ovo ja ne znam ljudi koja je potrošena, jedna je ostala svakako naravno potrošena na medenom mesecu, odnosno ostalo je to nešto ovoliko bilo, ali to je već bila neka gomila stvari i bilo je van mozga nositi. Jako volim miris ove kupke pre svega, a potom naravno odmah i samu teksturu. Divno miriše, jako je dugotrajna i baš se dugo zadržava. Sljedeća koja imam je Dav kupka, 500 ml ima, volim Dav kupke. Ovo je bilo nešto sa nekom kremom. Ne znam, mene privuče ambalaža u radnji kada su kupke u pitanju. Jako je lepa bila i nastavit ću da kupujem da kupke 150 godina. Zatim tu imam jednu Bekutan kupku. Ovo je kupka za bebe, ima 400 ml i znate da sam negde na početku svog kanala pričala o tome da sam godinama koristila samo dečije kupke. Zato što mi od svih drugih kupki, totalno nije bitno koji je brend u pitanju, izlazi osip iritacija. Onog momenta kako zagazim nogom iz kade, odnosno tuš kabine u mom slučaju, jako dugo godina sam koristila samo dečije kupke i uželala sam je se. I bila sam kod dermatologa i bila sam da radim testove, da li sam na nešto alergična, bockali su me. Sve smo ustanovili i na kraju mi je rečeno da svoj organizam treba da tretiram i da će to u jednom momentu nestati i zaista je tako. Prestala sam da koristim isključivo dečije kupke, vratila sam se evidentno korišćenju i kupke za odrasle i prosto je prestalo. Desi mi se i sada, nekada hoće da mi se desi, pogotovo recimo kada sam u PMS-u ili kada ono hormoni mi potpuno pošandrcaju, hoće da se desi da mi sad u tom nekom predelu izađe taj osip, iritacija, to izuzetno nije ništa strašno, samo izuzetno svrbi i nekako načička se tu gomila nekih crvenih plihića,
brzo to nestane kroz recimo pola sata, ali mi je prosto doktor rekao tog momenta kada sam otišla na pregled da nije ništa strašno, nije ništa opasno i da ne bi trebala toliko sebe da štitim, odnosno svoje telo i organizam, već da mu dam negde malo prostora da stekne taj neki imunitet, što se na kraju iz priloženog vidi i desilo. Međutim, zažalala sam se, jako volim kupke za bebe, jako su prijatne na koži, senzitivne su, neopterećujućeg su mirisa, tako da mi je to zaista bilo sjajno. Serija Expert, L'Oreal Professional, ovo je bila Gold Quinoa i Protein, o ovome sam vam pričala, nalazilo se u favoritima koje sam radila početkom novembra, sam vam izbacila taj video. Ovo je za apsolutni oporavak, to je ona što sam pričala da ima gomilu šljokica unutra, ali verujem, možda ćete sad pod ovim svetlom i videti i te šljokice zaista ostaju na kosi i onako kada isperete, volim proizvode koji imaju te šljokice u sebi ili koje imaju te neke reflektujuće čestice, kao što je La Piel sprej za setovanje koje koristim, odnosno za lice i telo nije za setovanje, međutim ja ga koristim intenzivno mesecima unazad za dekolte, za lice, za ruke, ne znam da li lepše zimi i leti, da li se lepše snima, slika, zatim Miracle Wave puder sa šljokicama, Trendy Tap puder sa šljokicama, Radiant Leaf puder sa šljokicama. Jako volim te sve neke proizvode koje u sebi imaju gomilu tih nekih šljokica, pa i ovo za kosu. Osim toga, naravno, što ima te šljokice koje volim ono kao neki vizualni moment, zaista je fenomenalno radilo za kosu i serija Expert zaista jeste moj saveznik kada je kosa u pitanju, sada već godinama unazad, što negde i znate. Ok, sledeća stvar koju sam potrošila, koja će se također nalaziti koliko god je potrošeno u godišnjim favoritima, ovo i kupku izdvajam, je definitivno Clarins i ovo je Instant Eye Makeup Remover. I bio mi je fenomenalan, 50 ml ima, možete ga ispratiti od polovine jula pa sve do pre neki dan, 50 ml ima i rekla sam vam tada da nisam sigurna da li je ovo full size ili mini size i onda mi je jedna od vas na Instagramu javila da je full size, zapravo ovo mu je, da kažemo, ta njegova mililitraža. Ja volim dvofazna sredstva za skidanje šminke. I dan danas posle 4 godine obožavam. Kada krenem da pričam nešto, onda prekinem i nemam pojma gde sam stigla. Su Sofijine individualne trepavice. Pričala sam vam u vlogu i pokazivala sam vam nešto bliže. Ovde bukvalno imaju neke 2-3. Što je ostalo? Ono što mi se dopada je što imaju small, medium i large. Izgledaju ovako. I super mi je što možete da ih kombinujete. Zapravo što ide onaj princip da vam na krajevima budu najduže, pa onda u sredini naravno medium, pa small, kako bi oko nekako dobilo taj neki mačkasti izgled. I generalno mislim da je super fora za devojke koje imaju spušten kapak, da koliko toliko malo vizualno podigne. Jako mi se dopadaju i ovo je pakovanje, ja ne znam koje trenutno trošim, imam tamo u polici još dva možda neotvorena. Volim jako i Sofijine trepavice iz jedna, ja ih tako zovem. Trenutno na očima imam njen model koji se zove Queen iz Mink Mixa. Kolinos, o Kolinosu ja se iskreno nadam da moj zubar Aca, gospodin Aca, predstavu nema čime se ja bavim, jer ako još jednom budem pomenula Kolinos, a ne onu pastu o kojoj sam vam 1000 puta do sada pričala, što mi je preporučio i prepisao da moram da koristim zato što mi desni krvare, i da svaki put kad odem kod njega, i sad idem kod njega sledeće nedelje, da mi skine kamenac i da mi ispolira zube, svaki put mi kaže da vidi da ga lažem i da ne koristim, jer prosto čovjek pogleda stanje desnih, međutim tako je mi je prepisao, ne dopada mi se, kao da je posoljena, ne peni mi lepo, Kolino se sa mnom, otkad me vi znate 4 godine, a pre toga koliko god da hoćete i nećete. Sledeća stvar koju sam potrošila, treća koju sam potrošila, treću sada koristim, Aurina olovka u broju 14, favorit koji će biti godišnji, definitivno favorit, nismo se odvojile od maja meseca ili juna, ne znam kada sam vam tačno snimala make-up look drugerijskim proizvodima koje do sada nisam probala, tada sam je random pokupila, svidela mi se nijansa, od tada smo postale nerazdvojne drugarice, tu nema apsolutno ništa više, kažem, trošim treću, vredi svaki mogući dinar, celih 450 dinara, 60, nisam sigurna, i molimo Boga da je Aura ne povuče iz prodaje, kako to uvek brendovi urade sa svojim proizvodima koji su odlični, nekome se jako dopadnu i idu kao alva, ali zbog nečega uklone. Ok, sledeća stvar,
Ja ne znam kojim je ovo potrošen, izgledao je nekad ovako. Ovo možete naći u Sephori. Apsolutno isti miris kao kupka, jedna od vas mi i poslala, posjeduje i jedno i drugo, rekla je da sam apsolutno u pravu. Sljedeća stvar koju sam potrošila je Nixova olovka. Ovo je Nixova olovka o kojoj je pričala Sanja kada mi je radila make-up look, predlog novogodišnjeg make-up looka. Tada ste pitali koja je, nismo razumeli, ova olovka je u pitanju. O ovoj olovci je vrlo često i dugo pričala Dunja svojevremeno i ja sam je kupila i ono što definitivno mogu da potpišem, garantujem, stavim svoje ime i prezime, je da se nenormalno brzo troši. Divna je, precizna je, ima tu lepu neku zagasetu nijansu i taj neki lepi podton, kao da je maslinasti koji odgovara svima, i plavušama, i brinetama, i crnkama, kako je Sanja i rekla. Međutim, stvar je toga da možda možete da nanesete, pa ja ne znam, brat bratu, jedno desetak puta, jako se brzo troši i prilično se lomi. Zato i treba tako negde malo otvarati, štedeti, ali je fenomenalna i mislim da je ona, boga mi, oko nekih 700 dinara, otko znam, tako nešto. Ok, sljedeća stvar koju sam potrošila je The Body Shop Pink Grape, 250 ml ima, kupka je bila, ovo mi se nije dopalo, imalo je neki opori miris, neki teški miris, umjesto da osjećam neku lakoću kada se okupam i da onako budete kao da ste na oblaku, ja sam sve vrijeme osjećala neku težinu, ne nešto preko sebe, apsolutno mi se nikako nije dopalo. Sljedeća stvar koju sam potrošila izgleda ovako, i ovo sam relativno skoro potrošila. Velnea je u pitanju, peeling gel, ima aloe veru, ima glicerin, 150 ml ima, nema parabene. I ovo je jedan od najboljih gel peelinga što se tiče drogerije. Zaista je bio fenomenalan. Prvo, potrebno ga izuzetno malo, drugo, peni jako lijepo i jako dobro, skida šminku fantastično, čak i vodootpornu šminku i granulacija mu je vrlo sitna, što omogućava da možete da ga koristite svakodnevno. Jer je onaj fazon, trčiš, pa naletiš na peeling, a opet dovoljno da na dnevnom nivou pomalo skine i negde osveži. Jako dobra i pristupačna stvar, zaista mi se jako svidala. Sljedeća stvar koju sam potrošila je naravno Niveina kupka, 250 ml ima, sa kašmirom. Lepa je bila, jako je lepa bila, bila je onako mekana, ne znam kako da vam objasnim. Imaju ti neki mirisi koji moraju tako da se objasne, u smislu toga nisu slatki, nisu kiseli, nisu gorki, nisu ljuti, mekani su. Eto, baš je bila onako, kada bi mekoća imala svoj miris, ja bih rekla da je to nešto pamuk ili recimo kašmir ili nešto u tom smislu, nadam se da znate o čemu pričam. Onda zatim potrošila sam, pričala sam i to, favorita mog ove godine će definitivno biti favorit, Yves Rocher Vanilla Bourbon, odnosno Bourbon Vanilla, 390 ml ima, ovo uzimam u Liliju, već drugo trošim i to sam vam pokazala. Zamerku koju sam imala je što kada negde dođe otprilike proizvod do ovde, onda morate onaj princip, ja sam ju odvrtala, vadila sa ovim, međutim ne može to da dohvati skroz kraj, morate negde iseći. To ste mi i vi predložile, pa onda da izvadite resto. Sve ostalo je bilo zaista sjajno i kažem opet, kupila sam je ponovo, koristim je od leta. Jako je dugotrajan miris, brzo apsorbuje na koži, odmah upije kao voda je, a ima onaj miris neverovatni. Vanila sam obolio toga zato što bourbon vanila i to će mi također biti godišnji favorit. Stvar koju sam potrošila, jedan malopre pomenuti Glow Babe, odnosno La Piel, My Piel. Ovo je za lice i za tijelo, potrošila sam potpuno, sada trošim i ovo je također godišnji favorit. Znači ovdje sam ispričala pa jedno vratu 5 godišnjih favorita, ali dobro, znači da je dobro, znači da njihova potrošnja ide, znači da su stvari koje su mi odlično radile svoj posao, te im se opet vraćam, što znači da u gomili stvari koje se probavam u toku godine, zbog opisa našeg posla, kada odvojite neke stvari i sortirate od svih koje ste probale, znači probali, znači da se zasluženo nalaze tu. Sjajna stvar, naručujem ga iz Hrvatske, prvi put sam ga ja naručila i kupila, drugi put su me oni kontaktirali i poslali mi paket i poslali mi paket za vas, to je bilo leto, čini mi se negde avgust mjesec i tada sam vas zajedno sa njima nagradila, jedna od vas otišla tri njihova proizvoda. Šta god oni imali u svom asortimanu, ja poštujem, za mene je ovo definitivno kralj njihovog asortimana.
Vidim da im je sada neka formula poboljšana i vidim da sad ima nešto više šimera ili nešto tome slično. Videla sam da je Lana to izbacila kod sebe na Instagramu. Zaista je fenomenalna stvar, prilično dugo traje. Ja vam kažem, ljudi, dekolte, ruke, noge, lice, kosu, šta god, gde god, možete ga naručiti tako što odete na njihov sajt ili na Instagram, imate da kliknete na njihov sajt, vidite cenu, obračuna vam u dinarima, možete poručiti naravno i za Srbiju, potrebna vam je internet kartica, čini mi se da nema plaćanja po uzećem. Bar nije bilo kada sam ja kupovala i naručivala. Yves Rocher, pokos njihova kupka, 400 ml ima i ovo je bila jako lepa kupka, ovo mi se vuče, boga mi, negde od letos. Divna je bila, stvarno jako lepo. Ja volim Yves Rocher, ja volim njihov brand i pre dok se nisu nalazili u Liliju, kada su samo imali svoje radnje, bili su mi fenomenalni, vrlo mi često šaljete link ili sliku njihovog mista baš bourbon vanila i kažete da ste ga probale i da bi mi se 100% svidalo zato što jako volim vanilu, tako da se na njega meračim, kao i na njihov peeling, takođe vanila. Otvorila sam tester u radnji, pomirisala, pipnula sam teksturu, neverovatno izgleda kao gomila nekog šećera u nekoj najlepšoj vanili i medu, tako da mi je to sljedeća stavka koju želim da probam, odnosno da uzmem. Stvarno je bila odlična. E, ovo je bio favorit u jednom momentu, Soul brand je u pitanju, Midnight Magic. Ovo je bila orientalna vanila, naravno, i praline, savršena stvar. Koristila sam je čitavo leto i kada, naravno, poklopac nije ovakav, nego sam ja izgubila one gore, nemam pojma gde mi je ispao, ovo je kao taj neki zaštitni, i kada... I kada god sam otišla negde na event, znate da sam vam pričala da mi je zamenio parfem u tom nekom letnjem periodu, kada god sam otišla na event, Dejana je uvek pitala na šta to mirišaš, a poslednji put kad smo se videle, Sofija, ja i Dejana, došla je Dejana, pa ja, pa je Sofija, i Sofija kako je prilazila do stola, kako nas je poljubila, rekla je, pa Boki, opet, na šta to opet mirišaš, ili je Dejana rekla na šta to mirišaš, i Sofija rekla nešto u fazonu, pusti, znaš da ona uvek tako miriše to čokoladno, slatko i tako to, tako da to vam je pravi opis ovog mirisa. Kad god sam nosila ovaj miris na sebi, odnosno taj neki body mist, da li prskala stvari ili kožu, uvek su me ljudi pitali koji je parfem u pitanju. Nije bio parfem, ali je, boga mi, jako dugo traje. Sljedeća stvar koju sam potrošila, Saturday Skin, 60 ml ima. Ovo je brand koji se letos pojavio u Sephori, dušu sam uzela, divna je umivalica bila, savršena, potrebna je jako malo, vrlo je osvežavajuća, citrusna je, divno skida šminku i ima tendenciju da isuši kožu. Tako da mislim da će ljudima sa dosta masnom kožom da jako odgovara, da će ljudima sa normalnom biti potrebna nega dodatna posle nje u vidu kreme, ja mislim, i da ljudi sa suvim tipom kože treba ovako samo oko nje da odu i produže dalje. Ja to mislim. Aha, kad ja mislim. Mislim, dakle, postoji. To vrlo često kažem manje. Ovo vam je, ljudi, moj saveznik, saborac moj, već 10 opakovanje. Ovo je Sephorin sapun, 30 grama ima. Cena mu je oko 1200 dinara i zaista jako dugo traje. Ja imam gomilu četkica i konstantno ih perem, ja o tome baš vodim računa i baš mi je bitno koliko god da ih samo ja prosto koristim, kao ne koristi ih đura, muž, tako dalje. Koliko god da ih samo ja koristim, jako volim da vodim računa o njima i da naprskam alkoholom kao i beauty blendere. Fantastična stvar. Odlična, odlična, odlična stvar. Unutra svaki put dođe sa onim kao gumiranim delom koji zalepite za lavabo ili gde već perete četkice, pa unutra upakovanje u sapun, pa onda o to, pa pod las vode, uštedeće vam, pa ja ne znam, po pranju četkica pola sata. To toliko brzo ide s ovim i što mi se sviđa. Obično se četkice sa kojima se nanosi tečni pudar jako teško odmaste, šta god da koristite. S ovim to ide mnogo lakše i mnogo brže, one posle ovoga bukvalno škripe. Budu stvarno, stvarno fenomenalne. Ok, sljedeća stvar koju sam potrošila je Afroditina kupka, Zen je u pitanju, 250 ml. Ova je bila tu i tamo. Šta znam? Eto, baš je bila tu i tamo. Biotin Detox micelarna kupka, matcha čaj i krastavac. Ok, bila skroz 400 ml ima. Ovo smo dobili na nekom eventu. Nisam sigurna kada se tačno taj event održao, ali ja sam je potrošila. Super je bila. Ok, skroz ok. Jedna od mojih omiljenih kupki godinama, L'Appetit Merci. Nikad se u životu tako nije izgovaralo, niti ovaj koji je osmislio ovaj brand i ovu kupku pretpostavio da će ikad u životu jedna vojna ovako da mu je pročita, ali nema veze, vanila mleko.
400 ml ima, probajte, to je sve što imam da kažem. Imala sam i belu i ljubičastu probala. Jok, ne dopada mi se ova, definitivno, i to je to. Herbal Essence, šampon, arganovo marokansko, oduvek me buni ovaj naziv, odnosno arganovo ulje iz Maroka za oporavak je. Ovo je linija, čini mi se da 3 ili 4 su bile za razne neke potrebe. Njihov šampon je bio super, isto ima jako dobar miris. Kada to kažem, pričam vam zbog balzama za koje sam vam pričala letos, da ima najbolji mogući miris balzama ikada, koji se najduže zadržava čak i na farbanoj kosi. Možete i pronaći, čini mi se, u bilo kojoj drogeri. Cena im se kreće do nekih, recimo, 600 dinara po proizvodu. Znači, balzam je, recimo, 600 i ovo je 600. Mislim da vredi probati. Druge linije, kao što su ljubičasta, brownie, ne znam već koje linije imaju u svom asortimanu, nisam probala. To sam sve razdelila. Ne mogu toliko litre šampona da koristim. Pogotovo što uvek treba da dam testa novim proizvodima, da bismo imali o čemu da pričamo i da bi što više stvari uspela da isprobam. Kada je ovaj konkretno brend u pitanju, Herbal Essence, dajem takav plus i takvo prvenstvo za miris koji je toliko dugotrajan i toliko lep, a zatim rade ono što su obećali, znači dobri čistači i super, super neguju. Ok, ja, kamera je sve niže, ja sam sve dalje, ja potpuno nemam predstavu što se dešava, uglavnom ne vidim sebe od objektiva, pa mi deluje ovako da snimam video, nemam, ne znam, zaista ne, osim da je koliko, u bok te mazo, 20 do 11. Neka maska koja, ne znam kako se zove, iz Koreje ili iz Japana, mi je donala Ana. Pitala me šta da mi donese i ja sam rekla klasika, par ovih maskica, baš bih želela da isprobam. Koliko god to polako kod nas sve više i više godinama ulazi na tržište, i korejski proizvodi i japanski. Rekao, daj nešto što nema kod nas, bila je odlična. Toliko je hidrirala i prva koja mi posle 150 godina nije ostavila onaj moment da sam toliko ulepljena. Ja znam da na svakoj piše, na poleđini svaki ovaj sheet maske, da piše preporučeno vreme koliko se nosi, kako se aplicira, i da savjetuju da svaki put kada tu masku skinete samo višak umasirate. Ja sam to uradila 1000 puta i još 1200 se pokajala što je nisam umila, jer to tako krene da se lepi po licu, da mi stvara kao da me neko nalio medom. Otprilike, i ja to ne mogu da trpim, meni se to ne sviđa. Prva posle koje nisam morala da trčim da se umivam, već sam stvarno onako bojažljivo ono utrljala i bilo u fazonu, ne lepi se ništa, super je. Imam još par komada koje mi je donela, ovo sam onako izvukla. Zašto je ova bila? A nisam je onako izvukla, za nešto je bila, možda za živce, sad ću da vam kažem. Okej, ne. Ove, a, za relaksaciju. Znam ja tačno kad sam je izvukla. Ja sam bila ubeđena da će kroz kožu možda ne vijuge, relaksira, ali ništa toga. Puder koji sam potrošila je puder koji je definitivno za mene i otkriće, Huda Beauty u pitanju, Blondie je bila nijansa koju sam ja trošila i potrošila. Ana mi je dala par komada jer je bila u fazonu, ok, iz PR pakovanja nema šanse da potrošim ovoliko, i zaista je fenomenalan, preporučujem da ga probate. Naravno, cena mu je jaka. I preporučujem da to uradite kada bude bilo 20-30% popusta na sve u Sephori. Ima ga dosta, stvarno ga ima dosta, 18 mjeseci je rok od otvaranja, 20 grama proizvoda ima, fenomenalan je, ljudi, napravila ga je žena kao brašno, samo mokro brašno, još bolje od toga, nema flashback, ujednačava ten, blago dodaje boju, ne uvlače se u te neke, da kažemo, fine linije ili te neke smelice, borice ili na čelu. Smelice, ove su ljutilice. Ali vidite vi, ja ljutilice nemam. Možda imam. Imam ovde kad se nasmejem. E, tu imam. Ali sve su te neke od toga. Šta znam. Uglavnom, odličan je. Stvarno je fenomenalan. Imam još jednu nijansu s kojom pokušavam, isto mi Ana dala, pokušavam s njom nekako da se uskladim, međutim, previše mi ide u zemljeno. Tako da nije baš za moj pot ton. Parfem koji ne znam kako je uspeo da dođe na takvu visoku poziciju kada smo parfem i ja u pitanju. Alien, zauvek, uvek, omiljeni, kako god. On, pa 10 mesta prazno, pa ovaj. Ne znam kako je to uspeo, Zadigi Voltarije, parfem koji možete naći u Sephori. A ovo su mi oni javili jedan dan pre 100 godina. Ej, poslali smo ti neka dva parfema, javi nam da se tebi to uopšte dopada.
kako ti se čini? Ja tako bojažljivo otvaram parfeme, 90% parfema koje dobijemo u PR pakovanjima ne otvorim, zato što ih već negde na nekom eventu ili sa promocije pomirišem, ili od neke svoje koleginice pomirišem. I čim mi jave cveće, ja samo uzmem sa strane, jer od uvek negde mi je draže da darujem vama, nego da ja otvorim da bi pomirisala i bila već 30. Godinu sa istim izrazom lica, okej, ne. Retko kad mi se desi sa nekim parfemom da padnem u nesvest, tako mi se skoro bilo, ne znam da je to uopšte pravilno, desilo sa parfemom koji se zove Aqua Zucchero, da li to uopšte postoji. Uglavnom, parfem košta, jako. Znate li vi kakav je? Da li se uopšte zove Aqua Zucchero? Vidite vi to, čovječe, to košta, ja ne znam ni da li je to taj. Pomirisala sam ga, isto tako slučajno, svaki put slučajno nabasam na parfem i na Alien sam nabasala slučajno. Približit ću vam, možda nekog zanima, da uradi screenshot, da ode u Sephoru ili kada ga put nanese ka nekom tržnom centru i pomiriše tester. Ludilo. Ma ne, užasno specifičan. Kao da ima biber u sebi, a nema, znači nema, naprskate ovo i sva vrata su vam otvorena. Naprskate ovo i potrudite se da iza ćoška čeka ljubav vašeg života. Vaša sudbina. Eto, probajte. I žene moje drage, to bi bilo to od mojih potrošenih proizvoda, u kome su naravno 90% gluposti / kupke. Ali šta da radimo, tako je kako je, nije nam svima isto. Ljubim vas puno, vidimo se brzo, zato neću reći za toliko i toliko dana nekog.